Nakon ovoliko godina čuvanja para od mame, tate, na poslu, od bake, teke, bum, kupila sam kuću. Moja najbolja drugarica bi trebala da dođe sada skoro, ja. Ding dong! Besti! Hola! Uzmi slobodno te, treba mi pomoć, stvarno. Videla sam, pa sam već krenula. Hajde, idemo. Idemo u moju sobu. Jel ti imaš uopšte gdje da živiš? Ne. Što uvijek živiš s mamom i tatom? Da. Hoćeš sa mnom? Sa? Hoćeš sa mnom? Ne treba mi ovoliki krevet, namestit ćemo dva kreveta. Može. Samo ću im reći. Samo sekunda. Sajem se kod moje besti. Ćao. Kje? To ti ne samo stvari? Da. Vidiš kako to lako ispadne? Hajde, pomozi mi, drži ovo i otvaraj. Ovo sam valjda neki... teško. Znam, pa nemo. Okej, okay, surprise, what is it? Aha, parfem. Ovoj kući najnoviji kupila sam, mama mi je kupila. Hajde, šta radiš? Ne znam, samo da ti kažem. Šta je obre? Hajde, idemo tamo. Mislim da smo dovoljno radili. Sušalice. Hajde, idemo. Sigurno ima neke hrane. Jesi možda stavila neku hranu? Dušice! Ko je to? Možda moja mama. Čekaj. Da? Ćao mama! Hvala što si mi dao stari. Da, da si mi skateboard! Naravno da ću vas posjećivati. Mua! Ćao mama! Zdravo dušice, ako ti treba nešto, bit ćemo preko puta, čao! Ćao! Ok, evo me, hajde. Jel ti imaš... imaš hrane, dobro. Sad ćemo ovo sa strane. I vidim da imaš od neke stvari. Da. Hmm. Možemo nešto napraviti. Kao na primjer ovaj ukusan kolač. Ili možda jagodu i jaje. Tako ćemo dobiti jednu prelepu tortu cheesecake. Sad ćemo ovdje te stvari dole. Ok, ovo je neki kao... to je moja omiljena. Da, to je ono kao... jako... Kako se ovo zove? Ljuto. Ni ne znaš kako se to zove. To se zove chili sos. Šta? Tako se zove sad taj sok. Chili sos. Dobro. Ljuto. Ima i ljućeg. Šta? Da, sad je izašao neki ljubičasti koji je meni kao nešto minijaturno ljut, ali bolje nego ovaj. Super, ima mesa. Hoćeš da skuvam nešto? Dobro, nemam još tiganja, ali ja ću ovu salatu. Ćeš ti nešto? Meni može samo meso. Sirovo. Nećeš sirovo jesti, bože, ti pljeskajte. Jaj. Hajde, pomozi mi. Uzmi svoje stvari. Hej, okay. Besti, imam ideju, ću posle da ne renoviram ovo. Mislim, ipak da prilagodimo i tebi i meni. Hoćeš? Može. Divno, bajno, sjajno. Ok, izaberi koji ćeš krevet. Meni je sve jedno. Kad kažem izaberi. Ok, god. Može. Ok, mislim da ću ovaj. Vama se slaže, uzet ću i ja takav. Ali šta ćemo sa ovim velikim? Prodat ću ga. Za koliko? Dosta para. Ok, ovo će vam skloniti. Samo sekunda. Mama, prodaje za koliko? 300.000. Za 300.000 veliki krevet. Kupite ga. Hvala. Ćao. Što da ga kupe? A njima treba. Što mi nisi rekla odmah? Šta, imaju neki popust ili šta? Pa da prodajem tvojima, dala bi im sigurno popust neki. Koliki? Veliki. A koliko je taj veliki? Za koliko? Sigurno manje. Pa ti si mi besti, bre.
Naravno. Okej. Besi, znaš šta sam došla na ideju? Znaš koju ideju? Šta? Čekaj. Ne, bolje pitanje, gde ćemo mi držati naše stvari? U ovim marmarićima tačno ovde koje pravim. A. Znaš, veoma dobro se snalazim i na tehničkom. Sad samo da uzmem sve ove stvari odavde. O bože čoveče, što si otišla iza? Moras. Što? WC, znaš. O. Čoveče, jesi, ne, znači, jesi išta ti donela uopšte od ovih svih stvari? Nešto? Mama ti je pakovala, je li tako? Da. Ostavila ti sve dobre stvari kući. Nije mi ponela kući. Jeste, tvori paket. Oh, majko moja. Ok, šta kaže naša soba? Lepa. Ovo je moj krevet, a ne tvoj krevet. Možem. Ne, ne mogu. Ne mogu ovde da spavam. Nikad neću ovde spavati. Što? Pa gledaj svugde prozori. Šta ako se presvučem? Šta ako Čože, mi za neko to dođe? postoji kupatilo. Šta ako se ovde presvučem? Ideš Šta u ako neki kupatilo. dečak dođe ovde? Šta ako dođe baš da gleda mene? Što bi te gledao? Znam što se može. Bože me sačuvaj, Bože me sačuvaj, Bože me sačuvaj! Zašto be... Šta ako dođe moj tata? Pa Šta ako šta? dođe moj tatica? Šta? Šta ako dođe moja mamica? Šta ako dođe tvoja mamica i tvoj tatica i svejedno je ko ti dođe? Zašto je tu muški donji veš? Otkud ja znam, tat... Slučajno se spakovala tatin. A, dobro, mislila sam da nosiš tatine gaće za plivanje. Iju. Ženo, raspakuj se. E, vidiš šta imam. Šta je to? Slingi! Šingi! What? Slingi! Završi se slingi! Okej, ovo je torba za vežbanje, razumeš? Da. Okačit ćemo te tu, ne, dole. Ženo, ako ćemo ovako, crći ćemo do sada. Da. Šta ćemo da radimo? Ajde da šijemo nešto. Da šijemo. Znaš da sam kuračica? Šta? Znaš da sam kuračica, šta misliš da će mi ovo? A. I šta šiti ovo? Jel ti mene uopšte poznaš? Aha. I guess. Aj, napravi se nešto. Mislim da tako nećeš uspeti. Prvo trebaš haljinu, sad ćeš i onda tek sa tim. Okej, okay, gasi se aparatiću. Okej, okay, ako stavim... Viš, znaš kako ovo je tešak? Stavim tebe i tebe i sada upalim. Si napravim nešto. Znaš, težak je ovaj proces. Mislim da tako ništa nećeš. Hej, ko si ti meni da kažeš išta? Šta uopšte šiješ? Šal? Šal? Mislim da je to haljina. Dobro, svejedno. Idi se sređuj dalje. Okej. Sada mi napraviti mali prank. Hej, jel voliš ove ljudi sos novi koji je Ne izašao? fuje. Okej, sad ćemo je malo bučkati, smučkati. Okej, prvo ćemo uzeti jednu čašu i sipat ćemo i taj ljudi sos, ali će ona odmah shvatiti, tako da moramo još nešto staviti da ona ne prepozna. Možemo staviti Blender. Blender mi treba. blender, da. To je može pomoći. Možemo mleko, ne znam iz kog razloga. I možemo... To je to. Mleko i ovo i može voda. Okej, ovo ću ja popiti. Kako ukusno. I sada ćemo uzeti čašu za nju. Dve čaše i za mene. Da provam, čisto tako. Okej, ovo je njena čaša. I sada ćemo sipati malo ljudog sosa. O, malo pregrasnog pričam. Čuće me. Prvo ćemo jaje staviti. Evo mi se može.
Ćemo sir, pošto ona mrzi sir. Ups, malo mi zapla. Ok, nema veze. Sada ostavimo. Malo je na podu. Sada malo luka. Jel, to će biti očajna kombinacija. Sir ipak nećemo, zato što ga voli. Onda šargarepu. Sada mliko. Ovo je hvala ukusno, Marka mi. Sada još malo ljutog sosa. I još malo ljutog sosa. I još malo ljutog sosa. I još. I još. I još. I... Mislim da je to to. Mislim da će pući blender. Okej. Okay. I smoothie je spreman. Okej. Okay. Ovo je za nju. I ovo je za mene. Moram da ga provam. Hej! Napravila sam smoothie! Stvarno? Da. Je li to chili sos? Ne, ovo je za mene. Chili sos je za mene, ne za tebe. Ok, ja moram da idem samo napolje da ovo popijem, zato što ću krenuti da vrištim. Ok. Čekaj da pomerišem. Stavila ljuti sos. Znači da praspimo tu. Idemo da ga praspamo u veciklonicu. Hej! E? Imam pitanje. Koje? Jesi ih popila? Da. Baš mi se sviđa, možeš još jedno? Da, naravno. Okej, okay, mislim da je shvatila da ima ljuti sos. Moramo da napravimo da miriše drugačije. Napravit ću još jedan. Okej. Okay. Ok, morat ću nešto ovde bolje da istavim, da ne primeti. Ok, moramo još nešto crveno da istavimo. Moramo dosta mlijeka, zašto mirisat će nam mlijeko. Možemo cheesecake, ona obožava cheesecake. Znači, odmah će ga pojesti. Pojabiti, bože. Neće ni shvatiti da je unutra. Išta. I ovo malo ćemo. Čudo i... Može cveć? Ne može. A, šipak. Ok, možemo vodu. Čekaj, vodu. U, sad je čudno. Ali, ok. Hoću i ja da probam. A, nema više. E, samo vodu i sos. I šargarepu mogu. A, ili luk. Luk. Luk i mlijeko. I to je moj... Ne, šargarepa i još ljutog sosa. To je moj smoothie. I da vidimo koji će sada hteti. Hej, napravila sam još smoothie. Pretpostavljam da ovaj narandžast je moj? Ne, ovaj beli je. Okej. Da vidim kako će sad. Pa, ta prokletenja nije znala da je sam ja dobra. Idemo opet da prospemo. Jami. Sviđa ti se? Da. Idem još jedan. Ali nemamo više stvari, pogledala sam u kuhinji. Šta da radim, nabavit ću? Idi u kupovinu. Ok. Čekaj, a da ja napravim? Ne, hvala. Ja ću. Dobro, napravi ga. Znaš da učinam da budem kuvarici, nemoj tako da mi kažeš. Divan dan je ovo sada, prekujemo svaku osobu koju vidim. Okej, šta ne voli? Okej, mislim da ne voli kereću hranu, sigurno. Ovu limenku mrzim. Šta još ova likuša mrzi? Mrzi slaninu. Stavit ćemo limun, avokado. Okay. Hej, požuri, moram da idem negdje, znaš. Cool, cool. Tuperi. Sada ću pizzu posla za sebe. Dobro, dobro. A možda ovaj sir ćemo da pokušamo da... Divno. Sad imamo i secka. Ok, šta mi fali? Treba mi ovaj tomato sos. Dobro, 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 dobro. Šta sam ono rekla? Aha, da, treba mi još ovoga. Gdje je limon? Gdje je limon? Tu je limon. Gdje je ona velika flaša? Ona zelena. Ona mrzi. Znači, voli ljuti. Probala zeleni, ali očajanja. Tako da... Da ovdje ne možda?
Tu. Tu bi trebalo negdje dola da je. Tu gore. Tu. O Bože, slepa sam. Dobro, nema veze. Divno. Hoće ja ti pomognem? Ne, ne, hvala. Dobra sam ja. Ona Kreću. misli. Sa ovim. Ona misli da će me prevariti. E, pa neće. Ja sam sve videla šta je uzela. Ali neću se iskoristiti. Kjera ću hranit ću se sačuvam, pošto imam kucu. Kupit ću kucu uskoro. I sačuvat ću ova jelna imuću, samo da ubacim. Sačuvat ću ovaj drugi. Realno mislim da će joj se svijeti ovo, zato što ovaj ukras nije baš... Ne mogu da ubacim, no. Uf, onda ću ja to da pojedem. Ne mogu ni da pojedem, svaka mi čast. Slanina. I sir. I sir. I ovo zeleno. Hihihi. Još. I još. I još. I sad ćemo se tako. I malo crvenog, da mislite da ćemo staviti malo crvenog. Stavi se unutra, neću. Dobro, stavit ćemo onda malo, samo malo ovako. Op, do kraj. Eto. I sad ćemo malo... Je gotov smoothie? Ma kakvi bre? Dobro, gad. Zašto je tako... Čoče, ne znam da zatvoraš... Ti znaš da zatvoraš frižider? Da, ali htjela sam još jedan. A pizzu to ćemo staviti da se krčka. Divno. Divno, divno, divno. Ja ću samo sve ovo, ali ću dodati ovo. Ne, ne. Ne u kutiju. Dobro, ne ove se. Idemo. Okej, daj mi taj smoothie. Znaš šta? Stvarno ću ga probati. Čisto tako. O! Pa... Baš je ukusan. Ček, stvarno to misliš? Da! Htjela sam se stvari koje mrziš. Da, jako je ukusan. Moraš da ga probaš. Evo, ostavila sam ti malo. Tanjački jeste. Mislim, zato što plus volim sve te stvari. Ali je baš ukusan. Ovo je najbolji smoothie koji sam ikada probala. Hajde, ti pokažem kako sam ga napravila. Hajde, ga pravimo još. Ajde, ajde, pokušat ćemo sa drugim stvarima. Avokado. Malo zelenog. Malčice crvenog. Ketchup. Pokušam se, neće. No. I pizza. Ne, može pizza. Uf. Može pizza. Može. Ćemo limon. Da, može. Limon. I... Kjereću hranu. Ovo je tajni sastak. Ovo je neka treat. Sada ćemo dodamo još zelenog. Još crvenog. I to je to. Ajde ga probamo. Čekaj, čekaj. Malo treba mlijeka. I jedno jaje. I sir. I cucumber. Ćemo malo mesa da bude svešta sa svime. Malo čuretine. Ok, ali moramo napravimo za dva puta, tako da, znaš. Da, evo jaje. Morat ćemo u kupovinu posle. Zašto smo potrošili svaču? Sipaj sebi. Ok, iz početka. Meso. Mleko. Jaje. Cucumber. Zeleno. Crveno. Tvoj je baš zelen. Mleko. Ok, ok. Ok, još malo crvenog, zato što hoću boju. Ok. Vreme je da ga probamo. Sipaj se, čoče. Ok, zašto sam različiti? Nemam blage. Zato što si stavila ovaj više zelenog. Crvenog hoću, crvenog, crvenog. Ču isto da bude. E, tako. Tri, četiri. I? Kako su ukusni! Divno je. Mislim da ne mogu da prestanem da se smijem. I drugaj, to je bilo sve znači. Ovo je znači, kada se skanaš kao, znači, možete moći support. Ako ćete, vidite još neke ovakve epizode. Tako da, zdravo! Zdravo!